Kako se vi osjećate za vreme praznika? Da li vas u vreme najveće sreće obuzima tuga? Zašto smo ponekad najusamljeniji u mnoštvu? Kako darivanje, radosti i praznična euforija utiču na našu psihu? Znamo li da cenimo ono što imamo? Što je to praznični bluz? Postoji li recept za sreću? Moj gost je psihijatar i psihoterapeut dr. Aleksandra Misečić. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Evo, ovako ću da krenem, malo drugačije. Kad bih ja došla sad kod vas, kao pacijent, šta biste mi prvo pitali? Kako ste? to je veoma, veoma teško pitanje. Šalim se, ne bih vas to pitao. Ja volim da krenem razgovor na način da pitam čoveka da mi na neki način opiše sebe. Neke svoje osobenosti, neke svoje karakteristike. Pitanje je naravno uopšteno, ali nije toliko poenta u tom opisu, koliko zapravo se čovjek suoči sa time da je problem zbog koga je došao kod psihijatra njega u potpunosti pojao. I kada ga pitaš ko je, on zapravo priča o svom problemu. A imati u životu problem i biti problematična osoba, to su dve totalno različite stvari. Tako da bih verovatno napravio jednu malu zamku na način da vas suočim sa time da vi možda imate problem, ali da svakako to niste vi. Da me taj problem ne određuje kao osobničnost. Naravno, problem nije naš identitet, ali nas često toliko nas osvoji taj problem da mi zapravo nemamo mogućnost da razmišljamo svojim snagama, nemamo mogućnost da izađemo van razmišljanja o tog problema i zapravo jedini identitet postaje taj problem. A onda iz toga se može roditi čak i sekundarna dobit od problema. Da nas ljudi sažaljevaju, da dobijemo pažnju, da dobijemo ljubav. Tako da onda kad se razvije ta sekundarna dobit od problema, neki ljudi ne smiju da ga puste. Onda ga onako ljubomorno čuvaju jer se boje šta će biti kada puste taj problem. Kada više ne budu tužni. Da li će ih neko pitati kako je? Da li će neko brinuti o njima? Tako da, verovatno bih u prvom razgovoru probao da zabodem jedan klin između vas i vašeg problema. To je interesantno. Sad, za vrijeme ovih praznika, nekako je očekivano utisak, odnosno svi nekako očekuju od vas da budete srećni. I vi očekujete od sebe da budete srećni. Šta se dešava kada ne ispunimo to očekivanje i okoline i nas samih? To je jedan veliki pritisak. I nije dobro da postoje periodi kada mi nešto moramo. Tada po pravilu to ne uspemo. Ja inače mislim da ne treba neke stvari u životu mnogo želiti. Kad mnogo želimo, obično to krene kako ne treba. Prema tome, nema vremena za sreću. Sreća sama nađe način da dođe kod nas kad je vreme za nju. Nažalost, i nesreće. Tako da u tim nekim periodima smenjivanja sreće i nesreće prolazi na život i molim vas, ako vam narede kad treba da budete srećni, nemojte to prihvatiti. Ako niste srećni, ako ste tužni, u redu je, recite to, prihvatite to. Niste manje vredni što niste ludno srećni za novogodišnju noć ili za Božić. Da. I također se ljudi osjećaju često, evo, ja sam u najavi rekla zašto smo nekako nekad najusamljeniji zapravo u mnoštvu. Onda kada smo okruženi sa mnogo ljudi, osjećamo se da smo sami, da smo usamljeni, da nas niko ne razume. Je li to normalno osjećanje u ovim prazničnim danima? Također ljudi za vreme praznika nekako se prisete često i onih ljudi kojih više nema i onih ljudi koji im jako nedostaju. Znamo da su ti neki mnogi ljudi su izgubili nekoga u protekle godine, u proteklih nekoliko godina, što zbog korone, što zbog naravno drugih bolesti i drugih situacija i stvari u životu. I onda su ti neki prvi praznici uvek najbolniji. Kako oni da negde nađu taj neki svoj mir? Ja bih tu bol prihvatio. To je jedan vid tugovanja. Neki ljudi koji nas napuste, oni odu, ali ostaju negde sa nama. I to što ih se prisetimo i to što nas ponekad zaboli i to što se ponekad nasmejemo kad se setimo neke njihove reakcije ili anegdote, to je lepo. I ja kad razgovaram sa ljudima vidim da ti njihovi dragi ljudi koji su nas napustili nisu nikad napustili njihove misli. I ostaju u sećanju, ostaje jedan vid mita o toj osobi, ostaju neke rečenice. Znate kako kažu, ako ste jednu osobu upoznali samo zbog jedne rečenice, niste je uzalud upoznali. Tako da ti ljudi su otišli,
a ostavili su nam neko nasledstvo kao vid nekog novog odnosa sa njima. Tako da neka tog sećanja, pa neka i te malo boli, i to je za ljude. Je li dobro praviti planove za vreme praznika? Je li dobro sumirati ili ne bi trebalo da ulazimo u to? Šta smo uradili, šta nismo u prošle godine, šta bismo trebali da uradimo i sl. Mislim da ljudi sumiraju i mislim da je to zgodan moment da se okrenemo unazad i da presudimo sebi kakvi smo, ali ja sam protiv toga. Ako je nekada vreme da stavimo ružičaste naočare, da ne budemo skromni, da želimo previše, onda je to vreme praznika. Ne traje to dugo, vratit ćemo se mi u naš život, realnost će nas osvestiti. Tako da nikada bliže to logično i paralogično nije nego kad su praznici. Praznici su nekakva čovekova veza sa nevidljivim. To je naša iskonska potreba. Veselimo se, stavimo neke ružičaste naočare, budimo neskromni u željama, to je sve u redu. Da uradimo nešto ludo, što nikad nismo. Ja mislim da je to sjajno. Ja mislim da je to sjajno. Samo je balans važan da znamo da ti praznici prođu, sve se to lepo završi, a onda se vratimo našem životu. Između ostalog, praznici i služe da budu jedna vrsta balansa našem svakodnevnom pritisku. Ali postoji neka vežba gde čovek može sebe da usmeri svoje misli? Kažu kakve su ti misli, takav ti je život. Postoji li neka vežba u kojoj čovek može sebe da usmeri, da se skoncentriše na ono što ima, a ne na ono što nema? Da kaže sebi, imaš sve razloge da budeš srećan ili srećna, imaš to, to, to i to, a ne, jao, ali nemam ovo, ili vidi ovo me nekom bolje nego meni. Mi imamo sada da pregršt tih nekih lažnih života, da tako kažem, na Instagramu, na društvenim mrežama, da nam se čini da su svi srećni od nas, zadovoljni. Nikad ja ne bih insistirao na poređenju, niti na tome da sudimo sebi. Ako smo nesrećni, to se nije uzalud pojavilo u našem životu. To neko neraspoloženje nam nešto govori. To je zahvalno simptomu koji leči, jer da nemamo taj simptom, ne bismo znali da nešto ne valja kod nas. Prema tome, nemojmo mi da ubeđujemo sebe da nam je dobro, nego probajmo da razumemo zašto nam nije dobro i da probamo na neki način to da promenimo, jer promena je jedina konstanta. I neka stalnost čovekova je jedino kroz promenu, nema druge. Prema tome, ako smo tužni, ako smo srećni, onda bi bilo dobro da razumemo zašto je to tako i da se mnogo ne osvrćemo na druge. Da se ne osvrćemo na društvene mreže. Tamo je sve malo lepše nego u realnosti i neki drugi ljudi izgledaju možda srećniji od nas. A to možda jeste tako, a možda i nije tako. Prema tome budimo ono što jesmo, pa sad kako nam je tako? Ja sam za Novu godinu, znate, sami htjela da vi budete moj gost. Tada je nama bila tema, glavna tema 1. januara bila je sreća. I ja sam citirala Duška Radovića koji je rekao, ako kada krenete da tražite sreću, proverite, možda ste već srećni. Sreća je mala, obična i neupadljiva. I mnogi ne umeju da je vide. Nekad u životu prekoračimo preko sreće kao da je nevažno. I kao da nam ona pripada. A ne pripada nam. Sreća je onaj jedan kratak period života koji nam je tu da bi nam lakše pala nesreća kad dođe vreme za nju. Prema tome, naš život ima svačega. I periode sreće, i periode nesreće, i periode smeha, i periode suza. Samo što mi nekako lakše upamtimo ovo kad nam je teško. A ovo kad nam je lako, kao da mislimo da nam pripada. A nije to baš tako. Biće da smo se nekako izborili, biće da smo to zaslužili. Biće da su nam neki ljudi vratili tako što smo i mi prethodno nešto dali. Tako da nijedna sreća nije slučajna, pa verovatno ni nesreća. Kako se čovek najbolje bori sa tim nekim trenucima usamljenosti, tuge, depresije? Vi danas imate, evo imali smo, danas je ipak radostan praznik, da ne mračimo mnogo, ali zaista mladi ljudi pogotovo, čini mi se nekako, da su izgubili veru u ljubav, u dobrotu, u sreću. Često imamo te mlade ljude koji upadaju u te depresivne faze i slično. Šta im vi kažete? Kako sa tim da se bori? Mislim da smo usamljeni. Mislim da je ovo vek usamljenosti i ne razgovaramo. Čak i da razgovaramo, ne slušamo se. Često mislimo šta treba da kažemo, a zapravo treba biti dobar slušalac. Lek protiv usamljenosti je zainteresovano za druge ljude. Ništa drugo. Ne da radim nešto na sebi. Ne da budem bolji, nego da se zainteresujem za druge ljude. A ljudi će nam uzvratiti.
Danas je veliki praznik, Božić, i jedan od razloga zašto su praznici iskonska potreba ljudi jeste socijalizacija. Treba da se okupimo. Treba da vreme provodimo u porodici. Praznik nas natera da svi sednemo za isti sto. To je lepota praznika. Molim vas, nemojte to zaboraviti i osloniti se na one ikonice na Viberu gde viče srećan Božić. Ne, otiđimo u porodicu, provedimo neko vreme zajedno za stolom gde možda sede tri generacije. To su retki trenuci. Tako da, zaboravili smo da provodimo vreme u grupi, a socijalizacija jeste jedna od istinskih potreba čoveka. Da ostavimo malo telefone, da ostavimo malo društvene mreže. Da li to savjetujete? Ja sam recimo počela da isključujem kad mogu na sat, dva telefon uveče pred spavanje. Je li to dobar lek za, zapravo upravo za to da se posvetite onome i onima koji su vam bitni? Mi ne možemo ići mimo vremena u kome živimo. Ti telefoni, te društvene mreže su osobenost momenta u kome živimo. Ali ja sad ponovo pričam o balansu. Znači, gde je ta granica, gde je dosta, kada ću odložiti telefon, kada ću izabrati da sa nekim odem, popijem kafu, odćutim sa nekim. To je lepota. Ali ne da gledamo svi ovako svoje telefone, nego da... Jeste. I što je najgore, da se onda kroz te telefone, to je društvene mreže, poredimo. Da samopoštovanje baziramo na broju lajkova. To nije samopoštovanje. I ništa instant nije u životu. Dubina odnosa jeste nešto što je protiv lek usamljenosti. A mnogo smo usamljeni, izolovani, ne stižemo, radimo puno, trčimo, sve se ubrzalo. Isto je mnogo ljudi koji su bez partnera i nekako ima onih koji, čini mi se, su dozvolili sebi da ih to odredi kao nekoga ko je sam, kome nedostaje ta neka druga polovina, a ima i onih koji nekako su našli način da budu srećni i sami. U sami, mislim, bez partnera. Šta njima savjetujete? Hvala vam što ste me to pitali, zato što radeći moj posao, ja sam se uverio da postoji zaista ogroman broj sjajnih ljudi koji nemaju partnera. Da, apsolutno. Evo, verujte mi na reč. Sjajnih u svakom smislu te reči. To je i moj iskustvo. I ti ljudi, međutim, teško nose taj svoj krst. Imaju doživlje da su manje vredni. I što više vremena prolazi, sve veći je pritisak da ja nađem taj sindrom peščanog sata. I kod muškaraca, a posebno kod žena. A ja imam tu privilegiju da sa tim ljudima razgovaram. Verujte mi, imaju šta da ponude. E sad, kako se to desilo? Način života, brzina, stereotipija, šta god, dovelo je do toga da su u single poziciji. Ali molim vas, single pozicija nije nikakav defekt. Nije znak da si manje vredan. Prema tome, biti zrelo sam, dakle imati kapacitet da malo budeš sam sa sobom, pa ako treba i malo duže nego što si mislio, jeste odlika zrele osobe. Također i žene mnoge koje, vi ste rekli, kroz vaš posao i ja u svom okruženju, također imam mnogo jako kvalitetnih ljudi koji su sami. I kvalitetnih ljudi, žena čini mi se više nego muškaraca, koje žele da se ostvare u toj ulozi roditelja, a nisu to uspeli. I sad kad dođu neke godine kada vreme čini svoje, znamo svi, oni nekako upadaju u tu neku tugu da nikada se neće ostvariti onoj ulozi koju priželjkuju. Jedan od najčešćih problema mladih devojaka i žena jeste to što ste rekli. I hvala vam, verujte, nikome to nije pitao. A to je najčešće nešto o čemu ja razgovaram. Taj sindrom peščanog sata, da mi ističe vreme, da neću stići da se ostvarim kao roditelj. Jeste da moja drugarica meni kaže, ja nikad nisam mislila da ću sa 36-7 godina ja da budem ta osoba koja nema porodicu. Jeste, jeste. I sad rađa se pritisak, rađa se stegnutost, rađa se nesigurnost, a to sve radi u korist toga da nemaju hrabrosti da se otvore ka drugim ljudima. I onda je to jedan začarani krug. Takav doživljaj sebe, da sam manje vredan, rađa pritisak, gubitak samopouzdanja, oprez i ti ljudi se sve više povlače. I to je, čini mi se, upravo posledica ovog otuđivanja o kome smo pričali. Ljudi ne idu u socijalne grupe, ljudi su počeli da rade od kuće, ljudi se druže preko online
mreža ili kako to ide. Slično, da. A zapravo u toj jednoj fluktuaciji, u socijalizaciji, u mešanju raznoraznih ljudi se upravo rađaju i prijateljstva, pa i emocije, pa i seksualnost. Ali toga je, nažalost, sve manje. Da. Ima to cijak da su ljudi izgubili veru u to, u ljubav, u vernost partnera? Apsolutno. Da. Posebnu vernost. I ljubav je pod znakom pitanja, ali još uvek ljubav se drži. Ali nekako ljubav je jedno, a seksualnost je nešto sasvim drugo, a toplina i nežnost je sasvim treće. Tako da to nije sve jedan doživljaj. I upravo je to lepeza različitih doživljaja u kojima mi zapravo plivamo i tu gradimo te nekakve tanane nite, zašto nas neki ljudi privlače, zašto ne. I ako nas neko privlači, a ne znamo zašto nas privlači, to vam je prvi znak da je on prava osoba za vas. Jer ako znaš zašto te on privlači, ok, možda je to, ali verujte mi, lako je voleti savršenstvo. Treba voleti nekog što je tvoj, treba voleti sve ljudsko u njemu, treba znati progledati kroz prste, treba znati voleti nesavršenost. Ako volite nesavršenost, verujte, na pravom ste putu. Ovo ste tako lepo rekli da ću s ovim sada završim. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje ovoga jutra. Zaista beskrajno vam hvala. Hvala vam.